Služba je služba, družba je družba. Moja profesorka iz hemije, Perica, je uvek to govorila kad smo išli rekreativnu nastavu. Možemo mi da se družimo kako hoćeš, ako staneš ispred tabla ili znaš za pet ili ne znaš. Tako je. Znači, to ti je kod mene i... Bravo. Tako je kod mene. Tako je. Znači, nema kod mene u tom smislu. Ne, ne, ne.